ja stupam u šta je glađu. Mislim, rodom nije. Dok ne dođu po mene, pa bit će nastao veliki žiža. Znaš koliko kurac koga voli za tebe, budalo, budala, sve. A tebe ni tabletu više ne vidiš. Pa, novinari moraju nečeg da žive, šta ti? Jebote, želim da mi ćeš namerno. Letino, jedna, tebi više ne daju ni tabletu. Da, dobro, a, dobro, kako si bitna. Evo ga, buđenje. Buđenje. Pa, bit će veliki. Pa ne govorimo o tebi. Ej, kako ne govorimo o tebi, mi što govoriš, molim. Pa ne govorimo o tebi, bre, o kolačima govorimo. Pričamo o kolačima i o tortama, bre. O kolačima. Čuti, kurvo, raspala. O kolačima. Čuti, broljo. Pusti ga, pusti ga. O kolačima. Da, da. Špijunira. Samo špijunira. Špijunira, samo špijunira. A? Znaš šta je meni zanimljivo po njega? Za moga Akicu i Mujčeta i Semira. Voli slatkiša. I za moju familiju i za sve. Ti češnja? Nisam srela osobu starije da voli slatko ko ona. Ovo je bio običan češnja. Prvi to što bilo se... Da. Ovo krvi. Ima nešto slatko 100%, ne da. Ima nešto slatko 100%. Što malo od banane. Neću sve podvaliti, sigurno hoćeš mi podvališ pa da. Pa da se smeješ. Neću. Nećeš, okej, okay, ne moraš. Nego kad mi kažeš, kad mi daš... Doneseš u ruke ja, i kaže, evo izvoli, gospođa Žižo. Ne, ili ja odem po. Ali da je istina, da vidim. A, da je, da me zezaš. Danas sam se sekirala mnogo. Zato što je na grudnjak, jel? Da. Ispadne praću. Stiz, ovaj, spiskalo je tu preko grude. Srce preko, je stalo. Naravno. Pa nije mi stalo malo. Pa od tog što steže? Pa malo me steže. Ja pratim tako izlaganje. Malo. Žiža, oj. Evo, ako budeš imala na sebi gaće, dajem ti mliječnu čokoladu veliku. O tome, na tu temu ne pričam. Eto. Samo sa majkom koje nemam. Nemaš gaća, budeš imala gaće, na sebi dobijaš veliku čokoladu, 300 grama. Pa šta će je gaće?